Olovni vojnik. Bio jednom jedan dečak. Rođendanac. Dečak je bio veoma razmažen. Vlasnik prodavnice igračaka je objasnio da se ovo dešava kada nema dovoljno olova u peći. I tako, oni su istopljeni ponovo. Mislim da se neko sažalio na ovog ranjenog vojnika. Vlasnik prodavnice igračaka je objasnio da kada je jedan vojnik ranjen, ostali vojnici moraju da se brinu o njemu i da osiguraju da stigne na sigurno. Dobar vojnik nikada neće ostaviti druga na cedilu. Možda će on učiniti tvoju igru malo zanimljivijom. Iako dečak to nije znao, ali vlasnik prodavnice mu je dao jedan veoma važan životni savjet. Pali! Povlačenje! Kapetane, šta ćemo sa ranjenima? Ostavi ga, beskoristan je sa samo jednom. Igre dečaka su glupe, rekla je dečakova sestra. Ali jednog dana... Ti ga ne želiš, tako da ću ja da ga uzmem. Šta će jedna devojčica da radi sa vojnikom? Devojčice mogu da se igraju vojnicima, dečaci mogu da se igraju lutkama. Ko kaže da ne mogu? U redu, i onako je slomljen. Zadrži ga. Hvala. On će biti zgodni momak mojoj balerini. A onda je ugledao. Ona je bila nešto najlepše što je ikada video. I kao i on, balerina je imala samo jednu nogu. Draga moja, vratio sam se iz bitke. Pomislio da ću ponovo vidjeti tvoje prelepo lice je bila jedina stvar koja mi je pomogla da preživim. O, ljubavi moja, tvoja jedna noga. Rado bih dao obe svoje noge i ruke za samo jedan poljubac tvojih prelepih usana. I tako se život olovnog vojnika dosta poboljšao, pogotovo sada, kada je bio zaljubljen. Na spavanje. Uživao sam u našoj igri danas. I ja sam. Ti imaš dve noge. Naravno, ludice. To je bila samo poza. Zove se arabeska. Ovo je plije. Probaj i ti. Postavi noge ovako. Izvini, zaboravila sam. Voleo bih da mogu da plešem s tobom. I možeš. I tako su plesali na mesečini, sve dok... Dođi, lepotice. Hajdemo u šetnju. Noć je prelepa. Ne, hvala. Imam društvo. Ne obraćaj pažnju na njega. Pravi se fina, nije. U duši nije, kao ti. Balerina pripada meni. Ona ne pripada nikome. Ona me voli i ja mnogo volim nju. Drži se dalje od nje. To ti je moj dobronamerni savjet. Kažu da put prave ljubavi nikada ne teče glatko. I ovoga puta je bilo baš tako. Iznenađenje! Thank you.
Plati putarinu. A kuda ovo vodi? U reku, to je jedini izlaz. Ali prvo, moraš da platiš putarinu. Ali nemam novca. Tvoja puška, vojniče. Onda možeš da prođeš. Olovni vojnik se duboko zamislio. Mogao bi da čeka do jutra i ako kiša stane, mogao bi da proba da se vrati nazad. Jer je očajnički hteo da vidi svoju ljubav ponovo. U redu. I tvoju kapu. Onda ću izgledati kao pravi stražar i čuvar. Olovni vojnik je znao da će ponovo videti svoju ljubav, čak i ako mu za to bude potrebna cela noć. Hoćeš li da se udaš za mene? Na spavanje! Mnogo mi se dopadaš. Obećana sam drugome. Pa gde je on? Ostavio te je, kao što i priliči jednom dezerteru i kukavici. Otišao je zauvek i neće se vratiti. On mi to ne bi uradio. Video sam šta si uradio, ti prostaku. Pa šta? Uradio sam to zbog ljubavi. Nateraću te da me zavoliš, makar mi to bilo poslednje u životu. Nikada te neću voleti. Čuo si, devojku. Odstupi. A šta ako neću? Ovo se neće ovako završiti. Uskači, naći ćemo tvog vojnika. Ko je to tamo? Pokaži se! Možete li da mi pomognete? Tražim svoju ljubav. On je vojnik. Mišio je rekao za dečake i za brod. I kako će vojnik da se izgubi na moru kao zalutali mornar. Šta to radiš? Plati putarinu. Gde si to nabavio? To je moja stvar. Od jednog vojnika, ako hoćeš da znaš. Balerina je pitala kojim putem je olovni vojnik otišao. Pacovio je rekao, ali i dalje nije hteo da je pusti dok mu ne plati. Ona mu je objasnila da nema novca. Tvoje cipele. Ali sudbina još uvek nije završila sa njima. I dok je otac pripremao ribu za večeru. Ova riba je puna đubreta. Kao što rekoh, vas dvoje ste u problemčiću. Hajde, izvući ću vas odatle. Vežite se. Mislim da ćete oboje biti veoma srećni ovde. U svakom slučaju, ja moram da brišem pre nego što primete da me nema. Ćao, ćao! Iako je imao samo jednu nogu, olovnom vojniku to nije bio problem da nađe ponovo svoju pravu ljubav. I zbog toga, mislim da mu je sudbina pružila ruku pomoći. I zato što je balerina znala da nije važno kako osoba izgleda spolja, već je važno šta je iznutra.
Oboje su živeli srećno do kraja života.